Omladinska selekcija Crvene zvezde opravdala je ulogu favorita u Kragujevcu i došla do ubedljivog trijumfa protiv ekipe Radničkog. Pobednik meča nazirao se već posle 20 minuta igre, kada je lider na tabeli stekao veliku prednost. Posle dosuđenog penala, Petrović je u 15. minutu sigurno izveo kazneni udarac i doveo Beograđane u vojstvo. Prednost je povisio Gojkov posle dobre solo akcije i preciznog udarca u 21. minutu. Samo minut kasnije bilo je 3-0 za Crvenu zvezdu. U gužvi pred golom Radničkog, štoper domaćina Pantović je skrenuo loptu u svoj gol. Drugo poluvreme donelo je nešto bolju igru Kragujevčana, koji su uspeli da smanje prednost crveno-belih u 58. minutu, kada je Rakićević precizno šutirao. Konačan rezultat postavio je Cvetković u 85. minutu utakmice, Radnički Crvena zvezda 1-4. Dobro smo počeli, dali golove na vreme i onako teško vreme, sunce, ali na kraju jedna dobra utakmica i rezultat za nas. Vi ste ostali na prvom mestu, nedavno ste zauzeli lidersku poziciju, kakve su ambicije? Pa prevashodno su ambicije da od ovih momaka stasa što više njih, koji mogu da igraju u prvom timu i da donesu prvom timu i klubu neki veći kvalitet, to su uvek prve ambicije, a naravno da bi mi bilo drago zbog njih prevashodno da uspeju da se zadrže do kraja na tom prvom mestu, ali kažem, negde je to više u drugom planu. Mladi fudbaleri Radničkog pretrpeli su treći uzastopni poraz i šest kola pre kraja Omladinske lige Srbije ostali na 13. poziciji koja vodi u niži rang takmičenja. Kragujevčane je u ovom meču vodio novi trener Svetislav Tanasijević. Neke stvari smo dobro radili, presekao nas je taj prvi gol kod penala, nažalost nemamo VAR. Momci nisu loše odigrali, videla se želja koju nismo imali prethodnih utakmica. Imamo dosta toga da odradimo, nemamo vremena, sutra oporavak, u četvrtak, da se svi oporavimo i u četvrtak moramo da idemo na pobedu protiv UBA. Radnički očekuju dve važne utakmice sa konkurentima u borbi za opstanak u Omladinskoj ligi Srbije, najpre sa Jedinstvom u UBU, a zatim sa Niškim Radničkim na svom terenu.